Poštovani gledalci, danas sa nama Nikola Petković, da kažemo bivša Pinkova zvezda, možda i sadašnja. Nikad se ne zna ako krene nova sezona. Dobro ti nama došao. Bolje vas našao. Dobar dan vama i vašim gledalcima kraj malih ekrana. Da li te sada oslovljavaju ono i kada te vide na ulici, evo je Pinkova zvezda, da li te pamte po tome? Pa da, da, ostalo je to i dan danas, čak i kada nastupam, kada objavljuju te neke postoje, objave Nikola Petković, Pinkova zvezda. Uvek to ide. Uvek tako da, kao bilo. Nadimak neki, ja? Tako je, tako je. Da. Zalepilo se i ne pušta. Da. Kada si krenuo da se baviš muzikom? Kada je to bilo? Pa muzikom sam počeo da se bavim davno, dugo niz godina sam ja već na estradi, nekih 15 godina, tako. 15 godina. S tim što sam posle Pinkovih zvezda tek počeo sa autorskim radom. Dakle, to ti je dalo vetar u leđa i krenuo si... vetar u leđa, to je bila odlična odskočna daska i samo sam nastavio tim tokom, nastavio sam tim tempom da snimam i izbacim svoje stvari. Kad smo kod toga, kako je to iskustvo bilo za tebe? Dokle si stigao? Pa to je bilo divno iskustvo. Već sam se ponavljao sa tim milion puta, ali nema veze. Možda neko nije čuo. Nije čuo, da. Pa zapažen sam bio zato što mi je Ceca bila naklonjena. Bio sam Cecin miljenik, svi mediji su o tome pisali. Stigao sam do četvrtfinala. I onda sam posle nakon toga prvi singl izbacio negdje 2016. godine. Tako je početak 2016. godine, on je odlično prošao, ja sam zadovoljan. Evo sada na red stigao i moj album Prvenac pod nazivom Iz početka. Ali retko ko se odluči baš za album, pa da se sad uglavnom singlovi samo snimaju. Tako je, tako je. Ja sam se odlučio na album i u zadnjem trenutku sam se predomislio jer ga neću izbaciti u vidu albuma, nego u vidu singlova. 8 novih pesama, 8 singlova, periodično, tako da bi dao prostor i vremena svakoj od njih da se ispromoviše i da dođu do, ja se nadam, do što boljeg prijema kod publike. E sad, spomenuo si Cecu, da li si dobio podršku, da kažem, od nje? Kako ne, kako ne, kako ne, dobio sam. Da li je čula možda ovu pesmu? Što se tiče nove pesme, još uvek se nije oglašavala, ali tokom svoje karijere imao sam uvek Cecinu podršku, da. Divno, divno. Verujem da su ti zavideli mnogi. Kako ne, kako ne, Ceca kao naša najveća folk zvezda kod nas i u regionu. Da. Kako mi ne bi zavideli. Kako nastupaš? Da li te epidemija malo, da kažem, poremetila, ali da li nastupaš sada? Pa kao i sve moje kolege, epidemija je poremetila čitav taj sistem i čitav taj tok nastupa. Sada je to, ako da kažem, polako se vraća u normalu, ali još uvek se nije to stabilizovalo sve kako treba. Tako da se nadam da će u što kraćem roku se to sve srediti i da ćemo se vratiti svom poslu. Pa će to sa novim albumom, da. Pa da, tako bi trebalo. Kakve su pesme, ajde ovako nam... Pesme su žive, brze, imam dve balade. Moderne su, taj novi zvuk koji omladina voli, koji se traži zapravo. Potrudio sam se da... Dakle, za diskoteke, kafane... Tako je, za diskoteke, više za diskoteke, klupska. Da, klupska. Prva pesma sa novog albuma se zove... Prva pesma sa novog albuma se zove Ying i Yang. Zašto tako? Crno i belo, a? Pa... Dobro i loše. Radi se o životnom balansu, ravnoteži i tako, eto, Ying i Yang. Kako ti, da kažemo, uspostavljaš taj balans? Samo pozitiva. Kako u muzici, tako i privatno. Tako je. Posao i kada radite nešto što volite, onda vi to živite zapravo. I meni se posao ne razlikuje od svog privatnog života. Ja ga živim. Tako da to vam je ukratko odgovor na moje to pitanje. Divno. Gde si snimao spot? Spot sam snimao ovdje u Srbiji, u Beogradu. Pesmu su radili Marko Drežnjak, Marko Kovačević, Kad se blaze iz Imperije, deo aranžmana i miks. Da, ono što je isto bitno, pesmu sam poklonio humanitarne svrhe, tačnije. Da, to smo, čekam da dođe pravi moment da kažeš, to zaista divna akcija, svaka čast. Tako je, hvala vam puno. Tačnije, sav prihod od YouTube pregleda ići će nekoj od ustanova koja vodi brigu i računa o deci koja su, nažalost, ostala bez svojih najmilijih.
ova akcija pokrenuta odmah nakon izlaska pesme 6. januara i trajeće do 6. marta kada će se odraditi presek. I tada ćemo znati tačan iznos sredstava koji smo uspjeli da prikupimo i znaćemo da li ćemo uspjeti da darivamo jednu ili više institucije. Ja se nadam da ćemo više zato što je to sve krenulo kako treba i ja sam za sada prezadovoljan. Mislim da je ovo odličan povod da se uključe i tvoje kolege i da ih pozoveš na ovaj način da se nekako, zaista lepa ideja. Tako je, tako je. I korisna. Ja sam došao na tu ideju vidjevši pred Novu godinu neko od mališana je izbacio spisak željica u vidu tih te neke kozmetike, nekih igračkica i to. I to je mene baš me onako emotivno razrimalo. I onda sam došao na ideju zapravo da dam neki svoj doprinos čitavoj toj priči. Što se tiče kolega, dosta kolega me podržalo, podelilo objavu, šerovalo pesmu i ovim putem bih htjela da im se zahvalim na tome. I neka ih bude još u većem broju. Uvek može to da bude više, jer nečije dva, tri klika su nečije bolje sutra. Trebamo stvarno podržati akciju tu. Dakle, uključimo se da kliknemo Nikola Petković, Ying i Yang na YouTube, podelite pesmu i da sakupimo do 6. marta na moj rođendan, tačno. Jo, divno. Do 6. marta do preseka da sakupimo što veći broj pregleda. Dakle, riba u horoskopu, da. Riba love. Obično kažu ljudi da nakon 30. godine vlada podznak, tako da... Lavić u meni je sad pošao da radi. Sad je krenuo da radi. Hvala ti puno, Nikola. Nadam se da ćeš snimiti puno divnih pesama, mada tek imaš da promovišeš. Kakve su ostale? Sljedeća baš izlazi odmah nakon Ying Yanga. Zove se Daj da radimo to. Ona je još brža, još bolja. To je generalno i moj favorit. Jedva čekam da dođem kod vas opet u emisiji i da je prezentujem. Divno. Ništa, za kraj slušamo Ying i Yang i Nikola Petković i obavezno kliknite na YouTube kanal zato što je jedna divna humanitarna akcija u pitanju i treba pomoći na svaki mogući način. Tako, gledajmo, zapratite kanal, gledajte i delite. Hvala vam puno. Hvala Nikola. Hvala vam na pozivu. Hvala. Uživajte u pesmi. Ti i ja kao Yin i Yang, ti Chanel broj 5, ja crni Mustang. Jedno piće, ali tela dva, svi gledaju nas, mi dišemo u glas. Ti i ja smo Yin i Yang, ti i ja smo Yin i Yang, ti i ja smo Yin i Yang, ti i ja, ti i ja, Yin i Yang, Yin i Yang, yeah. Yin and Yang, yeah.